Gospođa, jel mogu da vas pitam? Može. Jel se osjećate bezbednim ovde kad prolazite? Nikako. Još deca idu tu za školu, svi smo u nebezbedni. Oni su rekli da će ovaj stepenica da se koriste. Pogledajte, gore ovaj dizalica radi. Da, još ne možemo to da koristimo, a i na kraj kasnije mi idemo na pijacu, kolica vodiš, žene voze ovu decu. Da prolazite često? Pa tu živim tamo. Pa tu. I gde idete? Gde prolazite? Ovdje, evo, sad će da vam zabrane, a tu će da, da ograde da se prolazi. Pa, i prolazimo tu, vidite tu da možda nas... Od ozgo možda padne svašta. Pa idem, idem za unukicu u školu, tako da... Ne znam šta će da bude. Tu deca idu u školu? Idu deca, tu imam puno deca idu. I... Uglavnom roditelji voze i prate ih, inače. Evo, ja se nek pitaju, oni će sad da stave kao neku ogradu. I vi sad kad tamo prolazite, a šta ako padne ovom od ozgo daska, ne daj Bože? Ne znam, bit će loše. Eko ništa, hvala. Ništa, hvala vam puno.